Dragi moji, dobar dan, pozdrav svima. Evo danas jednog starinskog kolača od bundeve, suvog grožđa i oraha. Ne može biti lepši, pravi je božićni, a posnije. Možemo ga napraviti za badnji dan, a da nam bude dobar i za Božić. Prelepog je ukusa, oni koji su ga probali, a već sam stavljala ovaj recept, oduševljeni su i verujte, jedan od najlepših tih kolača starinski koji nas podsjećaju na djetinjstvo. Izrendala sam 400 grama, imam rendane bundeve, oko 500 i nešto sam imala ove sveže. U to sam stavila 2 kašičice cimeta, a suvo grožđe sam namočila u vodu. 150 grama suvog grožđa. Ovo ćete sve imati u opisu, tako da ne brinete. Tu je i jedan vanil šećer. Malo sam veću količinu napravila u odnosu na prethodne recepte koje sam postavljala na YouTube. Evo, stavila sam i šećer 190 grama i sve ću to lepo promešam. Dodat ćemo još i 160 ml ulja. Takva je mera. I to se opet promeša, a u brašno ću dodati jedan prašak za pecivo. 400 grama brašna je ovdje pripremljeno, jedan prašak za pecivo i to se lepo sve pomeša, to je suvi deo ovog našeg kolača. Još treba da dodamo 200 grama oraha, od čega ćemo 150 staviti u testo, a 50 će nam ostati za kasnije da pospemo ovaj kolač. Evo, malo sam ga ositnila. Treba ga krupnije iseći, ali da ne bismo gubili vrijeme, može to i u seckalici. Grožđe je natopljeno i sada ću ga dodati u ovaj kolač. Ne moramo ga previše cediti jer unutra ima vlažnog sadržaja, bundeva je pustila, tako da ne mora da bude totalno isceđeno ovo suvo grožđe. Možete dodati malo ruma u suvo grožđe, ali ako ne, nema veze jer originalni recept je bez ruma. Sve se to lepo promeša, brašno se također dodala, 400 grama je bilo, rekla sam. Imat ćete to u opisu. Evo, sad ćemo malo podmazati ovu tepsiju uljem i prebaciti ovu masu za pečenje u nju. Ovo je velika đuvečara, 35 puta 22, 3 tako nešto santimetara i ovo je količina za tu đuvečaru. Za malu đuvečaru imate isto ovakav kolač, kolač od bundeve se zove, ali sa manjim merama. Tek kad formiramo kolač, uključimo rernu da se greje, treba je zagrejati na 180 stepeni i u zagrejanu rernu staviti kolač da se peče 30 do 40 minuta. Proveravat ćete. Čačkalicom proveravamo da li je dobro pečeno i pošto jeste, idemo dalje. I ovaj ću sada da kolač premažem džemom. Džem standardno je od šljiva, može i neki drugi. Ja sam sad imala džem od šipaka, koji je, kao što vidite, previše gust, pa ćemo dodati 1 kašiku vode u ovu količinu. Otprilike će vam otići 5 kašika džema i na tu količinu džema možete dodati 2 kašike vode i to će biti dovoljno za premazivanje čitave ove površine kolača. U međuvremenu da vas podsjetim da možete zapratiti moj kanal ako već niste, to je potpuno besplatno, a možete biti i član moga kanala što donosi posebne pogodnosti. To možete vidjeti na onom odeljku učlani me ispod videa, pročitate šta vam sve donosi, kakve pogodnosti i da li vam to odgovara. Evo, kad smo premazali ceo kolač, onaj ostatak oraha, otprilike oko 50 grama smo ostavili, pospe se preko i to je to, sve što je potrebno za ovaj kolač. Uživat ćete u njemu, verujte da je jedan od najboljih posnih kolača i mnogo je ukusan, svi će da ga vole, mekan je i fin. Pogledajte kako je rastresit, možete ga služiti i jesti više dana. Neće se stvrdnuti, nego je uvijek fin i unutra pun bogatog sadržaja. Kolač je divan, lako se pravi, samo se sastave svi sastojci, peče se i to je to. Prijatno i hvala na gledanju.